Sa nama su ovog... Gordonina noćna mora. Ja sam samo kažem omiljeni deo Nebojše Radovića u kome ja ćutim. A zašto ćutiš? Ne, pa dobro prekošno. Danas nećeš ćutati. Juče sam ti nisam dao dođeš do reči, ali danas ćeš imati priliku. Sa nama su ovog jutra iz Zlatne odbojkašice Srbije. Podsjećamo da je naša reprezentacija 3. put za redom osvojila najsjajnije odličje u Evropskoj ligi. Sa nama su s razlogom Vesna Đurišić, Jovana Brakočević i Suzana Ćebić. Dobro jutro, dobrodošle. Gde vam je energija jutros? Imate trening za pola sata, šta je to? Ili još uvek ste navikli da spavate u ovo doba? Pa još uvek spavamo, još uvek odmaramo i pripremamo se za trening, tako da nismo se razbudili još. Dobro, ima vremena, ja se nadam da se selektor neće mnogo ljutiti što sam nas izvukao sa priprema. Imam posla, mi smo uvek raspoloženi da dođemo kod vas ovdje u studiju i malo da pročeskamo pre treninga, to nas tako razbudi. S tobom se nismo videli jako dugo. Vesna je u jednom trenutku rekla hvala, ja više ne mogu da se bavim, ja sam otišla u penziju. Ti sada bivša penzionerka, kako to smešno zvučalo. Pa ja sam se vratila, znači posle 2,5 godine. Jednostavno došlo je malo do zasićenja i bila sam onako i prazna i nisam to bila više ja. Trebalo mi malo da se oporavim i evo sad su se stekli uslovi i vratila sam se. Koliko je Jovana napredovala od svetskog prvenstva 2006. kada je debitovala za reprezentaciju? Pa jako puno. Joca je sad znači jedan veliki zreo igrač, znači prvi korektor naše reprezentacije. Jovana, ti si na završnom turniru Evropske lige dobila i 2 posebne nagrade, je li tako? Za MVP-a, odnosno za najvrednijeg, za igrača koji najviše vredi na terenu i za najboljeg smečera, ako se ne varam. Jeste, tako je. Pa ništa, to su stvarno 2 lepo priznanja, ali u svakom slučaju ja to ne bih definitivno postigla bez devojaka. Mislim, i to prvo mesto koje smo osvojili je osvojeno zajedničkim trudom, zajedničkim radom, nešto što smo bukvalno kad je bilo najteže odradili zajedno, što je zaista lepo, jer mi u poslednjih nekoliko godina imamo poteškoća da nađemo tu hemiju na terenu, ali pretpostavljam da sad sve to dolazi na svoje i povratkom Vesne, to je samo još 1+. Vesna Šraf koja odlučuje? Pa mislim da svi odlučujemo, ali Vesna svakako nama tu bonus i mnogo nam znači. Koliko ti znači činjenica da... Ti si već završila za narednu sezonu, znaš da ćeš igrati, potpisala si ugovor, taj deo si obavila i pre ovog priznanja. Koliko će ti sada to što si proglašena za MVP i za najbolju smečarku na završnom turniru Evropske lige značiti kad budeš otputovala u klub? Pa to sigurno znači, zato što su Japanci, pošto sam u Japanu sada, ljudi koji prate mnogo i znaju bukvalno sve, svakog igrača prate, znaju ko šta gde radi, igra, kako se ponaša, do poslednjih detalja sve je kod njih uređeno i sređeno, ali svako prvenstvo je priča za sebe, tako da to što je uređeno u Euroligi ne mora ništa da znači na Grand Prix, odnosno na Evropskom prvenstvu, tako da idemo dalje, ovo se zaboravlja, to je sad već prošlost i nadam se nekim novim pobedama na Grand Prix. Suzana, ti si na svetskom prvenstvu 2006. kada ste osvojili bronzu, kada to niko nije očekivao, proglašena za najboljeg libera. Sad igraš u Nemačkoj. Da, tamo sam. Imala si jedan zdravstveni problem pre 1-2, ako se ne varam. To je sada sve za tobom, sve u redu sada? Jeste. To je bilo pre 2 godine, pa sam pauzirala nekih 8 meseci i sad je sve u redu, hvala Bogu. Koliko ti to, ne mogu kažem unazad, ili koliko ti to malo, koliko ti je potrebno vremena posle se vratiš na onaj ritam na koji si navikla? Pa sigurno u početku bilo jako teško, jer pre svega trebalo mi je dosta vremena da se vratim na teren i dosta strpljenja, ali imala sam jako veliku želju da se što pre vratim i uspela sam u tome. Hvala Bogu, opet kažem, sve to iza mene i sasvim normalno funkcionišem sad. Osvajanjem Evropske lige završili ste još jednu veoma važnu stvar, pošto od ove sezone onaj ko uđe u finale Evropske lige ide direktno u Grand Prix. Koliko je to olakšanje za tim od onog trenutka da si ranije bila kapitan pa ste morali mnogo toga da odradite da biste uopšte došli do Grand Prix? Pa ja nisam imala tu čast da igram Euroligu, pošto je ona došla posle mene. Ali eto, to je isto jedna lepa stvar zbog toga što na Grand Prix su uvek pojavljivale 2-3 reprezentacije iz Evrope, što je po meni bio hendikep, jer ipak u Evropi postoje najbolje ekipe i najkvalitetnije ekipe koje trebaju da se pojave na tako svetskom takmičenju kao što je Grand Prix. Ove godine imamo mi tu čast po prvi put da se pojavimo na Grand Prix-u. Nekako je poznato i ne znam da li ćete se vi složiti sa mnom, ali
uvek ta neka naša prva takmičenja, naša prva pojavljivanja uvek su rodila plodom. Pa evo i nekog puta bude tako. Prvi put na svetskom prvenstvu 2006. Prvi put svetsko prvenstvo 2006. Evropsko prvenstvo godinu Drugi dana put kasnije. evropsko prvenstvo, tako, ne, treći put evropsko prvenstvo i bronzana medalja na Srebrna medalja. Srebrna, da, vidi. Srebrna medalja, hvala ti. Hvala ti, znači, neću imati ništa protiv da i ovog puta bude tako, da se okitimo jednu medalju. Planovi za... Ovo uopšte nije da za sve one koji misle kao leto je, nema problema, vi sad jako naporno radite jer imate dva veoma važna i veoma velika takmičenja. Jovana, jeste spremne? Pa mi se već spremamo već za 2 meseca. Znači, kako smo završili sezonu, devojke neke su imale 3-4 dana, neke eventualno nedelju dana, tako da smo u full pogonu već 2 meseca intenzivno, a bit ćemo, kako stvari stoje, još naredna 3 zajedno. Tako da je to prava jedna mala porodica, što bi se reklo, malo veća u stvari. Sad nam prosto je 2 nedelje pred Grand Prix, gde stvarno treba maksimalno da posvetimo pažnju, da vidimo koje su nam greške i da to usavršimo, jer ipak na Grand Prix su najbolje selekcije. Samo da objasnimo odmah za one koji ne znaju, Grand Prix za takmičenje za žene je u stvari ono što je Svetska liga za muškarce, tako? Tako je. Tako je, znači i to je zaista jedno jako teško prestižno takmičenje. Mnogo je teže doći na Grand Prix nego, na primjer, na svetsko prvenstvo ili čak olimpijada. Na primjer, olimpijada ima 3 kruga kvalifikacija, dok je Grand Prix nemoguća misija praktično. Evropsko prvenstvo, Suzana? Pa svakako da želimo da se vratimo na stazu uspeha, jer smo već 2 godine bez nekih zapaženih rezultata što se tiče evropskih i svetskih prvenstava, a sigurno je velika prilika što se prvenstvo igra kod nas, tako da sigurno da ćemo svi dati maksimum da se okitimo neku medalju. Hoće vam Vesna pomoći u tome? Naravno da hoće. Je li to bio jedan od razloga što si se vratila u... Znam da je i Vanja Grbić imao isto tako jednu pauzu, pa je onda odlučio bio da pomogne našim momcima 2006. na svetskom prvenstvu, ne bili došli do konačno te zlatne medalje. Je li možda sličan razlog i kod tebe? Jeste, znači, eto, kao da kažem, da sam se odmorila te 2,5 godine, da sam se nakupila pozitivne energije i evo, posle, znači, ne znam da li si ikada u stvari održala evropsko prvenstvo u Srbiji. Za nas je ovo prvi put igrati pred domaćom publikom, tako jedno veliko i važno takmičenje. To je za mene bio veliki izazov. Znači, nisam se vratila ni u jednom trenutku da uzmem nekome mesto ili tako. Znači, želim da pomognem koliko bude mogla sa mojim iskustvom. Sad je nama da radimo i da što bolje se spremimo za to evropsko, jer ovdje se igra kod nas i nadam se da ćemo uspjeti da osvojimo jednu od medalja.